jubileji se moraju proslaviti, a današnji 50. zvanično čitalački vlog, i dalje mi je teško da poverujem, obeležavamo jednom posebnom knjigom. Nekako mi je nerealno šta se dešava, odnosno nerealno mi je da je došlo vrijeme da snimim 50. čitalački vlog. U suštini ne znam koliko video objavim u toku jedne godine, ali svejedno taj broj 50 mi je onako nekako kao wow, imam jedan serijal koji broji ukupno 50 videa. To mi je nekako strava i sad ću da vam pokažem koju knjigu čitam u ovom videu. Požela sam nešto onako za relaksaciju, za dobro raspoloženje, što mi trenutno vrlo, vrlo treba, odnosno treba mi uvek, ali sada naročito. Tako da sam ja odlučila da uzmem knjigu za decu. Nedavno sam vam konačno snimila redosled u ovom serijalu i mnogo sam srećna što je nekome od koristi. Tako da ovo je, mislim, da u stvari ovdje piše da je ovo 6. deo u ovom serijalu i to je tamo gde sam stala negde prošle godine, možda tokom leta, jer sam ja prošle godine, kraj proleća, početak leta, tako nekako, čitala onaj sam početak i povezala sam to sa vrućinama, zato što tačno znam da kada sam čitala možda neku drugu knjigu, da je bio Božur procvetao, a sada Božur cveta. A sa druge strane, sećam se da sam neke naredne dve knjige pročitala kada sam bila na terasi limunanu, onaj donji sok što je mama napravila, dakle limun i nana, pogađajte. I znam da sam onako stavljala mnogo kockica leda zato što je bio pakao, to je bio neki možda jun ili jul mesec, nisam sad sigurna. Tako da sad je maj do duše, ali nema veze, jedva sam čekala da uzmem da čitam, odnosno da nastavim tamo gde sam stala, zato što me čitav serijal oduševio, u potpunosti vratio u neko to prošlo doba, u doba kada sam išla u školu, i vratila su mi se neka sećanja o kojima zapravo, o nekim stvarima nisam ni mogla da razmišljam jer sam zaboravila. Ali su me određene situacije iz knjiga podstakle da se prisetim, htio bih reći. Tako da, evo, 50. vlog zvanično počinje i ja u ovom vlogu čitam knjigu Hajduk čuva domovinu, pa vam se javim sa nekim daljim utiscima. Ovo je onako jedna od obimnijih knjiga, tako da bi trebalo da onako se svašta nešto zanimljivo dešava. Ovdje je Hajduk već odrastao, tako da me živo zanima u kakvu avanturu će se upustiti. U stvari mislim da je odrastao, trebalo bi da jeste. Ako se dobro sećam, u posljednjoj knjizi koju sam čitala, on jeste bio odrastao čovjek, momak, tako da idem da čitam, pa vam se javim s nekim prvim utiscima da čujete o čemu se radi. Verujem da će ovo brzo da ide, zato što pretpostavljam da ću do kraja dana onako dosta vremena posvetim ovoj knjizi, jer trenutno imam mogućnost sebi da dopustim upravo to. Odlazim, javljam se posle. Počela sam da čitam i stigla sam do neke, nisam završila poglavlje, na 52. strani sam, ovo je neki račun zato što mi je trenutno bio tu na stolu, ne znam gde sam ostavila prethodni bookmarker, a bilo mi mrsko da ustajem. Ele, čitamo o Hajduku i čitamo zapravo o dve radnje, dakle imamo dva toka radnje. Prvi je onaj kada je Gligorije Peciko za Hajduk, nastavnik u školi, i kada nekako nastupaju nove promjene time što je došao novi direktor na poziciju, dakle, tu, i uvodi neke drastične promjene, želi svašta nešto da promeni zato što mu se čini, odnosno ne da mu se čini, nego kao škola je katastrofa, sve je katastrofa, on to želi da izmeni. A drugi tok radnje je kada se Hajduk u mislima vraća u onaj period kada je bio u vojsci. Ako ste čitali bilo koju prethodnu knjigu, znate koliko je zapravo Hajduku teško kada ima neki autoritet i teško se nosi sa tim stvarima. Ne trpi nepravdu, između ostalog, i onda kada se spoje te dve stvari koje on baš i ne miriši, onda bude vrlo nezgodno. I ovdje sada pratimo, dakle, radnju, dve radnje i vrlo sličnu situaciju, neki nametnuti autoritet, nešto što Hajduk ne može da trpi, iako je, dakle, nije više učenik. Kada je bio učenik, to je nekako bilo potpuno legitimno, mada da li je i sada legitimno i koliko je zapravo, šta je zapravo mera, koliko treba da se poštuje, a koliko ne. Međutim, tek sam na početku, nemam pojma šta će dalje Hajduk da napravi sa, kako se zove, u vojsci onaj što im je nadređen, sa njim, neki bože, kako se zove, nije komandir. Uglavnom, dakle, nadređeni što na poslu, što ranije u vojsci, sada pratimo sva ta dešavanja.
vrlo je pitko napisano kao i svake prethodne knjige i to je ono što je potpuno onako prilagođeno deci i meni je dalje žao kako, odnosno čudim se kako ranije ove knjige nisu došle do mene, to jest konkretno kada sam išla u osnovnu školu, ja ne mogu da se setim, odnosno da li jesu, ali sam ja ignorisala ili prosto ne mogu da se setim da sam ih čitala, šta više mislim da i nisam. A ništa, totalno mi je nepoznato kada sam počela čitam ceo serijal, tako da mi je krivo što nisam čitala u tom periodu kada je možda, kada bi možda bilo simpatičnije, ali ja se nekako uspijem da se prebacim u taj period donekle i onda, doduše, ne sad konkretno ovaj, ali on ipak ima svoju decu i svoje zapravo odeljenje i onda još uvijek se ne pojavljuju dovoljno, mislim da će oni tek da naprave neku situaciju pa će Hajduk morati i sa njima da se bori, osim sa autoritetima. Tako da se radujem nastavku čitanja, ne bih da vas gnjavim mnogo i ne bih da vam puno pričam o radnji zato što nije to ni poenta, nego sam htjela samo da vam kažem da sam malo čitala, da ću sada malo da nastavim, pa vam se javljam sutra verovatno sa još nekim daljim utiscima i komentarima i pročitala sam odmah na početku jedan deo gde kaže, pa dobro imaš 27 godina, moram da pronađem, ne znam na pamet, ali bukvalno je na početku. Kaže jedan deo, bla bla bla, dočekali da napunim 27, nije izgledao tako, bar ne toliko mator. Kao, zašto? Zašto su ljudi sa 27 maturi? Zašto? To mi je bilo onako simpatično odmah na početku. Elem, idem da nastavim da čitam, pošto po svemu sudeći danas neću mrnuti više iz stana, padala je neka kiša, možda se nastavi, stalno je oblačno i ne bih u stvari ni da se zamaram time vremenom uopšte, kao ok, treba da pada kiša zato što je proleće, zato što sve treba da raste, ali neću da se opterećujem, bitno mi je da sam jutros išla u šetnju i to je to, napravila sam ipak neki određen broj koraka, tako da strava, idem, otišla sam da nastavim da čitam i javljam vam se sutra. Volim kada mi se slažu boje knjige i šoljice, praslatko. Prešla sam neku stotu stranu, otprilike, i nastavljam da čitam sada uz kafu, iako je, u stvari ne, iako je, nego je, htjela sam kažem, skoro podne. Nastavljam da čitam uz kafu, zanimljivo mi je, mada je vrlo teško kod ovakvih knjiga za decu pričati nešto poduže, zato što u suštini radnju ne znam da vam otkrivam, a što se tiče nekih mojih utisaka, nema toliko nekih pokretača mog razmišljenja, osim moje najčešće nostalgije za tim nekim vremenima, u osnovnoj školi i srednjoj školi. Međutim, sad ovde, konkretno, ne mogu baš toliko da se vratim u svoju prošlost, zato što Gligorije Peceko za nama zapravo priča o tome kako je njemu bilo u vojsci i priča nam o tome kako se ponaša on, kako se ponašaju njegova deca, pošto je daljinski starešina, od onog momenta kada je došao novi direktor u školu i kakve im je napravio pometnje, da tako kažem, i to je to. Ne mogu, nemam na osnovu čega da se poistovetim, ali svakako uživam u čitanju, tako da neću vam se javljati dok možda eventualno ne dođe nešto zanimljivo što bih mogla da podelim sa vama. Ovo je šesti nastavak i kupila sam još, čini mi se, sedmi i osmi, nisam sigurna da li još uvek je Laguna izdala deveti deo, ali bukvalno sam jako nestrpljiva i obožavam ovaj serijal i dalje se pitam zbog čega ga nisam čitala ranije. Došla sam do jedne zanimljive rečenice koju hoću podelim sa vama. Kaže ovako, nastavili su da se prepucavaju na tu temu koja je i mene od početka ove školske godine neprekidno proganjala. Kakvo je to vreme bilo i kakav život? Koliko je danas bezazleno ono što je tada bilo presudno u našim životima? I to je nešto čega se ja isto, odnosno čega sam svesna, čega postajem svesna, naročito sada u periodu kada recimo slušam probleme i dileme moje Jovane koja je krenula u srednju školu i sećam se kako je nama bilo mučno određene stavke, šta je za nas tada bilo tragično, šta smo doživljavali tako kao da je smak sveta i onda zaista kada dođem u ovaj neki period i kada slušam šta nju trenutno muči, nekako meni bude malo smešno, ali sa druge strane setim se da zaista svako vreme nosi neke probleme i dileme koji su nam u tom trenutku najvažniji na svetu ili najtragičniji ili retko kada mi to doživimo kao nešto što je simpatično, nego tek treba da prođe ihaha i godina da mi zapravo shvatimo koliko je to bilo smešno i
zbog čega recimo nismo ni trebali da se nerviramo, niti cimamo nešto posebno, ali uvek mora da prođe eto nekoliko godina da mi to osvestimo. 148 strana i mogla bih sada da se ubrzam zato što sutra idemo kući, a onda, mislim, apsolutno ne nosim više, verovatno više nikad neću nositi knjige kada dolazim u kući, jer uglavnom idemo na vikend i to je prekratko vreme i da popričam sa mojima i da odem da vidim nekog van kuće i da prošetam i usput ako moram da radim, da budem malo u voćniku, da se igram s mrvicom i sa Blackijem i u suštini ta dva dana su baš prekratka i nemam uopšte između prostora ni vremena da čitam, tako da ideja mi je danas do kraja dana da završim knjigu, odnosno pošto je danas drugo polufinalno veče Eurovizije, onda vjerojatno se to neće desiti, ali sutra imam na raspolaganju celo prepodne, pošto idemo tek negde predveče, onda ću da se bavim ovom knjigom, odnosno najvjerovatnije uz kafu da završim i da prečeretam s vama o nekim krajnjim utiscima. Ostalo mi je još... Pa recimo da sam negdje na polovini, ali je sasvim izvodljivo da onako sednem posvećeno, mogu da završim, tako da od ovog sada da malo makar nešto pročitam. Sad sam završila s poslom, sedela sam za kompom, dakle, znojava sam, osjećam se kao da sam, jako mi se spava, dakle osjećam se na znoj, kao da sam ne znam šta radila, a ne sedela za kompom, što će reći da izgleda dolazi ono lepo toplo vreme i sa tim donosi sve moguće i nemoguće lepote tih paklenih vrućina. Prekid čitalačkog vloga, zato što je vreme da idemo kući i kada se vratimo, odmah nastavljam sa knjigom i završavam ovu drugu polovinu. Sada već pakao, ne znam kako će biti, a tek je sredina meseca maja, kako će biti u junu, julu, avgustu, saznaćemo vrlo uskoro. Elem, vratili smo se u Šabac i ja nastavljam sada da čitam knjigu Hajduk čuva domovinu, na 162. strani sam, tako da idem da malo čituckam, vidjet ću da li ću napraviti neki nesi ili tako nešto, pošto danas je ponedeljak i danas zvanično Nikola određuje šta jedemo i to po svemu sudeći bit će samo doručak i ručak. Možda će mi nekad upustiti da večeram, pošto on to neće činiti, ali od danas ćemo malo da se ozbiljimo, malo više zapravo da korigujemo ishranu, da pokušamo da skinemo neku kilu, da pokušamo da počnemo nešto da treniramo, odnosno malo da skakućemo i da budemo na polju i radimo nešto pametno. Tako da, eto, to je jedna zanimljivost koju smo rešili. Pa, ovo bi se moglo čak i reći da je preko noći, ali dobro, hajde, pričat ću vam kada ne bude tema knjiga, kada bude tema nešto ovako, da kažem, iz života, ali mi se sad nametnulo jer onako malo mi manjka energije i malo se plašim kako će to da se odvija, zato što sada je 4 sata, mi smo odavno ručali, a kao treba da preskočimo večeru, a ja već sada osjećam onako malo glad, tako da će biti zabavno. I ništa, hajde, odoh da nastavim da čitam, da pokušam da skrenem misli sa stomaka, odnosno sa crevima koja krče. I eto, odoh, mislim, čisto da znate, a nekoliko videa sada kada budete gledali ovih dana budem izgledala čudno, odnosno zvučala pre čudno, onda da znate u čemu je štos.
Šta sam donela od kuće? Naravno. Koliko je prelepi, koliko obožavam božuri, koliko je brzo procvetao kada sam ga stavila u vodu, u ovu improvizovanu vazu koju je tata spremio kao i prethodni put za jorgovan. Ovo je najlepše cveće na cijelom svetu i taj miris je obože. A pritom, dole sam videla, spominjala sam to mislim u nekom od prethodnih vlogova, dole tu neke komšije imaju, to jest imale su božur, međutim, bile su, božur je bio na sunčanoj strani i spržilo ga je sunce bukvalno za jedan dan. Sreća, pa ovaj kod kuće je bio u hladovini i još uvek ima neke pupoljke, evo ga ovaj konkretno, ima tu još nekoliko pupoljci, nisu još, jel te, nadam se će ovih dana, mislim da ima jedan bordo ili neki ljubičasti, nisam sigurna, evo ih ovde pupoljci, tako da prelepo i toliko krasi stan i toliko mi je prelepo, toliko, ne znam, ne mogu da opišem koliko volim božur. Prošle godine mislim da sam snimala neki video i bukvalno ceo video je bio onako jedan kadar ja i 10 kadrova božur. Tako da smarat ću vas malo ovih dana što u videima, što na Instagramu, tako da me nemojte otpratiti. Konačno u toku smena jorgana i ćebe je sada stupilo na snagu i još uvijek ovo nisam izluftirala, tako da mi bode oči, stoji tu, ne znam gde stavim jorgan, ali nadam se da vama ne bode oči koliko meni, a i stavit ću ovde ovako knjigu. Da malo prekrije, elem. Knjiga Hajduk čuva domovinu je pročitana juče ili prekjuče, međutim još uvijek nisam snimila utiske neke krajnje, tako da ću to učiniti sada. U suštini, malo manje mi se dopala knjiga naspram onih prethodnih delova, ovo je, jel, šesti nastavak. Malo manje mi se dopalo, ne znam zašto, možda zato što sam se najmanje mogla poistovetiti u ovoj knjizi i nisam mogla nikako da se pronađem ni u jednom liku i možda mi je to onako, malo mi je toga falilo samo zato što prosto u prethodnim knjigama sam to mogla. To uopšte nije do autora, niti do ove priče kao takve, nego do mene. I ovde u šestom nastavku imamo pre svega njegove dogodovštine, dakle dogodovštine Gligorija Petikoze iz vojske. I on zapravo u sadašnjosti, često u sećanju, sećanje priziva te dane i mi zapravo vidimo neke, prosto neka situacija u sadašnjosti kada je on dakle nastavnik u osnovnoj školi, ta neka situacija ga podstakne da se prosto seti nekih jel, dešavanja što lepih, što manje lepih u vojsci i mi čitamo najviše o tome. Izuzetno mi je lepo što imam uvid u nastavak njegovog života, odnosno odrastanja. Izuzetno mi je lepo što on i dalje ima to isto društvo od tada. Dakle, njegovi drugovi iz početka knjige koje je upoznao i koji su onako zaista bili sa njim, prešli su i neke lepe stvari zajedno, to jest prošli su i neke lepe stvari zajedno i loše. To mi je onako, recimo, jedan od najlepših momenata u ovoj knjizi i uopšte taj neki motiv prijateljstva. Tako da, moji, eto, neki utisci za kraj su naravno takvi kakvi su u smislu, iako mi je bilo malo, ne mogu da kažem lošije, prosto malo manje sam uživala nego u prethodnim knjigama, svakako sam srećna što imam u vidu nastavak njegovog života i baš se radujem da nastavim da čitam i da dohvatim sedmi nastavak koji će verovatno biti pročitan vrlo uskoro, jer ne znam, sada dok mi je još friško onako u glavi, volela bih da vidim šta se tu dalje dešava u njegovom životu i da li uopšte ovo s kraja knjige, da li ćemo možda čitati upravo o toj situaciji koju naravno ne smijem da vam spomenem, zato što su delovi vrlo specifični i serijali uopšte, gde ja malo smijem da podelim sa vama, jer kao, nadam se da ćete vi uzeti i pročitati, pa da ćete sami otkriti neke stvari. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali u ovom 50. jubilarnom čitalačkom vlogu. Neverovatno mi je da je prošlo eto koliko sad već godina i da sam ja u toliko godina, mislim nije prošlo bog zna koliko, ali svejedno meni je mnogo tri, još malo će biti šta tri, još malo će biti pet. Ok, dakle, nadam se da ću za kratak vremenski period u budućnosti, da ću uspjeti da napravim mnogo više čitalačkih vlogova, zato što mi je to definitivno omiljena forma što snimanja, što pričanja o knjigama, tako da, eto, hvala vam ako ste bili tu uz mene 50 čitalačkih vlogova. Nadam se da vam se svaki svideo na neki svoj način. I eto, ja bih ovdje završila
da se sad ne raspekmezim kada god su ovi neki jubileji u pitanju. Hvala vam što ste odgledali video, lajkujte ga ukoliko vam se svideo i prijavite se na kanal. Ako želite, to jest ako ne želite da propustite neke naredne videe, a ja vas do tada pozdravljam. Ćao!